Ide Mihile Lajkovačkom prugom, Lajkovačkom prugom. Dobrivoje, ajde diši se, šta spavaš tu? E bre, mateći bre, pa što me budiš iz ovako lepog sna? Kakav san, diši se. Čekaj bre, maček, sanio sam da me Sandro spavljuje, znaš, onu pesmu. Tiho noći moje zlato. Evoj, Dobrivoje, teško da taj san može da se pretvori u javu. Ama bre, mačeći, pa ja ne gubim nadu uopšte, bre. Nego, znaš te, sam ovako lego, pa sam zaspo i sanjam kako se Sandra ovako nagnula nadamnom i hoće da mi uspava s poljupcem, znaš. Kad najde Maraš Mirgla i trs! Udarila je se tiganju u glavu. Ne, da me, majke, ti imaš noćne more, Dobri. Sad ću ja da te rasanim. Lajko, muzika, uđi vamo. Akara, ajde vamo. E, desi, bre. Desi, majče, duši. Bravo, živo. Za mene i za ovog mojeg prijatelja, onu staru domaćinsku, ide Mile Lajkovačkom prvom, ide Mile, morim u cigare i tako dalje, plaćam. A u potrefi, među onoliko dobre naše pesme ti pogodi, ide Mile, ne može bre, u stvari, a jel može ovaj Marko kosi travu detelinu? Čekaj bre, majstor, šta bre Marko kosi, ti znaš, ide Mile ili ne znaš? Ne znam. Ti bre. Ja ne znam. Pa slušaj, sad si me bre, do smrti me uvredio bre. Pa dobro, Lajko, ko znaš, ajde pevaj, šta se čudiš? Jel tako? Pa to. Momci, Akana, ajde, sviraj. Som svile muharinu, pa zahvati ranki ko som svile muharinu. Ti zatražio tu pesmu, nego ide Mile. Ne može bre Mile i tačka, jer razumeš ti srpski bre. Čekaj bre Lajko, zašto ne može? Zato što sa tu i pesmu propaganduje opijanje. Neću bre ja mladi da upućujem na toj da se opivaju našu zlatnu omladinu bre. Ajde da platiš. Šta da platim? Pa pesmu što smo ti otpevali, jer smo mu otpevali pesmu. Jesmo. Ma jeste, majstore, ali bila pogrešna pesma. Pogrešna pesma. Vama je pesma Marko kosi travu detelinu pogrešna pesma, jel? Znači vi ne volite ni junaci, ni poljoprivrednici, jel? Ajde bre, ma ko je rekao da ne volimo? Volimo, ali brate, nismo tražili tu pesmu, nego ide Mile. Ne može bre, ide Mile i tačka, jer ti jasno će da platiš ti ovo što sam ti ja pevao, ili ću te tužim bre. Neću ti platiti. Nećeš? Pa neću da platim, nisam to tražio, hoću da platim ono što tražim. E pa na ovaj način ti kršiš moja manjinska prava i pravo bre na slobodu pevanja. Kako te nije sramota, prošla su ta vremena bre, ovo je demokratija bre. Ne možeš ti meni da zabraniš koje ću kad i kako da pevam bre. Dobre, Vlajko, nemoj sad to da mi mandaš ko Nataša Kondić. E, pevaj šta hoćeš, brate, ali ja plaćam samo ono što ja naručim. Znači, nećeš da platiš? Kako ve nije sramota, bre? Vi sa stoj pesmo hoćete da uništite našu omladinu, bre, zlatnu omladinu! Če, stali malo vreba, kakve veze ima omladina s pesmom, bre? E, s ovom gazdinu filozofiju će bankrotiramo.
Nego mačak, ajde ti da platiš ono što smo ti mi otpevali pa da se mi lepo razilazimo. Inače, Nikoletu da nemam ako te ne tužim na sud. Moram bre da me shvatiš, nije mi meni stalo do pare nego do principi. Kako ti bre nije stalo do pare? Pa zbog čega mi dom uveli menke bre? Pa zbog pare? Pa znam... Ja s moje pare znam koje ću radim, a s tvoje principi boga mi ne znam. Čuti bre! Neću da platim pesmu koju nisam naručio. Znači... Neće da platiš. Neću. E, sad ću ja da idem kod Jeremije. Ima da otidem na mirovno veće, pa ćemo da vidimo šta je ko, kome dužan. Baš me briga. Vojko Litrić. Ovde. Petar Mišić. Ja sam, ja. I Jeremija Prokić. Tu! Izvolite. Da, dobar dan. Dobar dan. Opet vi, jel? Da. Šta da radite, sudija? Viša sila. A, kako je to galama napolju? Pa, to narod protestuje protiv ovi dvojicu uzurpatori. Pa koji narod? Pa su njegovi muzičari. Eto, i sa ovu kvalifikaciju oni krše naša ljudska i manjinska prava. Pa i trubači su narod, bre. Dobro. Sedite da vidimo o čemu se ovde radi. Sedite. Ti, Vlajko, tužiš ovoga ovde Petra Mišića, da nije teo da ti plati za pesmu koju si mu otpevao, pa je time, da vidimo, kršio tvoja ljudska i manjinska prava. Je li tako? Tako, tako je. Ali on nije teo da mi otpeva pesmu koju sam ja tražio. On je pevao neku sasvim drugu, znači mi ja platio. To je gospodin sudija. On mi nije platio. Em je dozvolio na sebe da mi određuje koje smem da pevam, a koje ne smem da pevam, bre, pa to je kršenje na ljudska prava i na slobodu pevanja. Pa Jeremiju Prokića si tužio za isto. Jeste, za to što je on se solidarisao sa ovoga ovde, mačka sa ovoj njegovu kvalifikaciju i on je isto doneo odluku i kršio moja manjinska i ljudska prava. Čekaj, pa Jeremija nije sudija, šta on ima da presuđuje? Ja se pitao šta će ja ovde? Znači, Vlajko, ti ipak nisi otpevao pesmu koju ovaj gospodin traži. Nije, taman posla. Dobro. A koju on to pesmu tražio? Ide, Mile, lajkaš. On je tražio pesmu Ide, Mile, lajkovačkom prugu. A ti nisi teo da mu otpevaš? Ne. Pa dobro. A koju si mu onda pesmu otpevao? Pa ja sam otpevao pesmu Marko Kosi travu detelinu. Pa dobro, a zašto nisi teo da mu pevaš ovo Mile, Ide, Mile? Znate, ko si sudio, ja sam u moj bleh orkestar uveo neki kulturni momenti. I kod mene sad ima pevanje samo kulturne pesme, a ovaj pesma, Ide, Mile, lajkovačkom prugom, ona propaganduje opijenje. Zašto tako kažeš? Pa je ovako, koji se normalan šeta po prugu, osim ako nije pijan, još puši cigaru sa svojega drugara, ko misli baš ga briga da li će voz da naiđe. A i taj njegov drugar mi nešto meni sumnjiv. A pesma Marko Kosi travu detelinu propaganduje i Kraljević Marka i Kosenje i detelinu. A naročito propaganduje poljoprivredu. I mi iz tvoj pesmu možemo malko da naučimo i istoriju. Kako to, kako? Pa je ovako, iz tvoj pesmu se jasno vidi da je Marko Kraljević bio poljoprivrednik. A ovo što je bio narodni junak, to je bilo zbog radi penzijsko i radni staž. Jer se zna da i tada i sad poljoprivrednici nisu imali nikakve penzije. Znači, Vlajko, ti nisi teo da ovom gospodinu pevaš Ide, Mile, zato što ta pesma, kako ti kažeš, propaganduje opijanje. Da bome. I to tvrdiš zato što po tvom niko treza nije lud da ide prugom. Jeste, ali Mile i njegov drugar nisu ni išli po pruge. Oni su lazili. Lazili? Jeste. Puzali. Jeste, u istinu, oni su na početku išli, ali pivni od jedno čokanče, pivni od drugo čokanče, polako se spustiše na sve četiri i počeli su da laze, a u jednom trenutku njegov drugar vika, kaže, Mile bre, u ove stepenice su mnogo strme, a Mile mu kaže, ništa se ti ne sekire, samo se ti drži za gelender. Kad malo posle Mileta ogreja sunce, kaže, ništa se ne brini, drugare, evega, ide lift. Čekaj, otkud ti to sve znaš? Pa, rekao mi taj Mile. A ti poznaješ tog Mileta iz pesme, jel? Poznajem ga. I ko je taj? Njegov tatko.
Ma šta bre lupaš, kaki moj otac? Jeste bre, on je taj Mile ovaj što je puzio po prugu, pa on je sam to priznao. Pa jeste, možda je, to je lišilo njega. Vi, gospodine, možete da idete, slobodni ste. Pa ja vam kažem, šta će ovde? Znači, moram idem u mesto kancelarije da neki telefonski poziv očekujem od mog udruženja penzionera, treba da idem u banju. Ajde. Ajde, dobro. E, šta radi taj tvoj Mile? Pa, kosi travu detelinu. I on? I on. Jeste, ja sam mu rekao baš, deda Mile, bre, ti imaš mnogo sličnost sa onoga Marka Kraljevića. Obojica imate brkovi i obojica kosite travu detelinu. Dobro, dobro. I gde je on sad? Pa ako nije u detelinu, ne znam gde bi mogao da bude. Pa dobro, zašto ga ti nisi naveo kao svedoka? Pa da i on dođe. Neće da dođe. Zašto? A, zato što se naljutio na mene. Ama zašto se naljutio na tebe? Zato što sam mu kazao. A, deda Mile, ako si već bio prisutan kad je Mile išao po progu, da nisi slučajno bio prisutan i kad je Marko Kraljević kosio travu detelinu. Dobro, dobro, dajte da vidimo kako možemo da izladimo u stvar. Evo, gospodine sudija, ja se slažem da izladimo stvar, ali ja ću da platim gospodinu Vlajku sve što sam mu dužan pesmu, sigurno nije problem, ali da mi peva. Ide Mile Vlajkovačkom prugom, a ne kosi Marko travu detelinu. A šta ovaj traži tu? Pa, pa! Šta ćete vi ovde? Nem pojma. On je svedok. A što, je li ima nekih novih momenata u ovoj vašoj parnici? A ne, ne, neko se sudi, ja se samo sećam da je meni Sandra pevala ono Tiho noći moje zlato spava. Kakva pa sad Sandra? A, pa Sandra, to je moja neuzvraćena ljubav. Pa ja znam tu pesmu. Koju pesmu? Pa ono, tiho noći moje zlato spava. Ama ko te je pitao da li znaš da pevaš tu pesmu? Pa on me pitao. Ma ništa ja njega nisam pitao, nije tačno, nego ja sam samo rekao da Sandra zna tiho noći moje zlato spava. E, onda je naišla Mara Šmirgla. I tras, Sandru po glavi. Šta, potukle se? Da. Čekajte bre, čekaj. Otkud sad ova pesma, ovo tiho noći, ovi likovi Sandra, Mara? Pa njih niko nije ni pomenuo, a ni pozvao. Šta lupaš ti? Šta Mara Šmigla? Šta pominješ Maru Šmiglu i Sandru? Ko je njih, gospodin sude, njih nije ni... Kakve veze oni imaju s tim? Pa kako, kakve veze imaju? A one nisu bile ni prisutne. Pa što ih je ovaj pomenuo kad nisu bile? Što je nenormalno? Zašto si ih pomenuo? Zato što ja Sandru sanjam svakog dana. Valjda svake noći. A ne, ja noći ne mogu da spavam zbog nje, a sanjam je svakog dana. Pa šta ćeš onda ovde kad je samo sanjaš? Pa ja sam vas tu i pitao, nemam pojma. Ajde onda izađi napolje, a nas trojica ćemo da rešimo ovu stvar. Ajde. Ko se sudija, izvinite samo, mogu da nađem ja neko mesto malo prilegnemo? More, kako mesto izlazi napolje? Dobro, dobro, znam ja kad sam nepoželjan. Dobro, dobro, dobro. Dobro, Lajko, možeš i ti nekako da otpevaš ovu pesmu koju traži ovaj Mišić, pa da završimo s ovim. Nema smisla da se tužite zbog jedne pesme. Ega si sudija, otpevao mi on. Otpevao bi da zna, nego ne zna, pa ovaj cirkus je ispao zbog toga. Dato je od mene tužio, da zataška da Vlajko neku pesmu ne zna. Hajde, molim. Nije tačno, Vestane. Nije tačno. Da znaš da si mi na smrt uvredio, ja da ne znam neku ne pesmu, znam. Ja, gosi sudio, ja ovaj, samo zbog principi, nije mi do pare, i neću bre da pevam te pijaničke pesme. E pa neću onda ni da ti platim. E pa ću da ti dokažem da znam, ima tebe lično da ti go otpevam, na ovce ima da ti go otpevam, a ti posle ima da se izviniš što si me uvredio da ne znam tu pesmu, bre. Ajde mi. E, hvala Bogu da konačno čujemo tu pesmu. E, tako. A ti ćeš, Mišiću, da platiš, to. Pa da konačno se razilazimo. Ajde, počni. Ajde. A, gosim, sudio, ovaj, ja sam samo malko izmenio tekst reči u ovoj... A melodija će da bude ista? Ista melodija. Dobro, ajde da čujemo. Ajde. E, ovaj, ali ja ne mogu da pevam ovaj bez orkestra, ne možeš da su... Dobro, zovi i muziku, ali samo jednu strofu. Samo jednu? Daro, šta sam ja tebi rekao? Sad će više. Ajde! Dobar dan. Pa da, takoj, to, ajde, namešli se. Dobar dan. Momci! Ovaj ovde kazuje da mi ne umemo da pevamo pesmu Ide Mile Lajkovačkom prugom. Ko ne zna? Aha. E sad si me uvredio na smrt. Jel vidiš?
Dobro vidim, ajde. Ajde da čujemo mi pesmu. Spremi. 3, 4, sad. Vozi mile, suvo seno košeno, neka reka kroz selo, a po reke riba plovi, nema koj da lovi. Suvo seno košeno, neka reka kroz selo, a po reki riba štreca, nema koj da peca. Gde sam ja promenio tekst da je Mile mašinovođa, a ne da je pijandura? Dobro si se snašao. Pa dobro, jeste sudija, dobro se snašao, ali ova pesma ne ide tako. Dobro bre, nemoj te da šmah na konac. Ma, tebi su otpevali pesmu koju si tražio, njemu su spašeni principi da ne peva ove pijanačke pesme. Oh. I sad vas dvojica treba da budete zadovoljni. Ajde, plati. Plati. Dobro, časni suda, ako ste te, evo, dobro, evo, Vlajko, izvoli. Sad, da vi, napolje. Dobro, ajde, napolje. Samo zbog principa. Da ne se, pa znam, evo se vidi. Ajde. Dobri, šta se to desilo? Ko te vezao? Sam si bre vezao. Kako si se sam vezao, Bog te ubio da te ne ubije? Pa da me ubiješ, nemam pojma kako, ali znam, eto, vezao sam si i... Jao, pa zašto si se, brate, mili, vezao? Smatak, hoću da izvršim samoubistvo. Samoubistvo? Jeste bre, hoću da izvršim samoubistvo, hoću bre da se vežem, ovde me, da me rastrgnu divlje zveri, onako će, ajč! Nego, ovaj, prijatelju, hajde mi s tim jednu teglu meda, ako možeš. Da ti donese meda, sad ćeš da jedeš. A šta misliš da nisi dovoljno debeo za divlje životinje, a? Ma more, neću da jedem, bre, hoću da se polijem svedom preko glave i da se razmišljam svuda onako, da divlje zveri kad osjetno dođu da me rastrnu na komade i... Dobri, a? To da te pitam ovako, čovečansko. Zašto si rešio da se ubiješ? Dobre, man, čeće, vidiš, bre, da nemam ni kućeta, ni mačeta, bre. Sam sam, bre, potpuno i to ja živim onda koji će. Jeste. Pa što, misliš, nema žena za tebe? Nema. Jeste. Nema. Što kažeš, ti si glup za ženu. Glupci, da. Ne znaš da razgovaraš s njim? Ne znam. Ne znaš, a i kad im priđeš, ne znaš, kad razgovaraš, pričaš neke gluposti. Pričam gluposti, jeste. Imaš problema da im priđeš isto. Imam problema da im priđem isto, jeste. Jeste, pa kad se čovjek ovako realno razmisli, i treba da se ubiješ. Pa ja ti to i kažem, ja hoću se ubijem i gotovo. Ne. I ja da sam na tom mestu, i ja bi se ubio. Eto vidiš što ti kažeš, da, ubis. Ali zato što si mi prijatelj, ja ću tebi da pomognem dobro. Sad ću tebi da ti pokažem jedne vežbe, kako ćeš ti da izgledaš mlađe jedno 15-16 godina i onda će žene da te vole. Jao bre, evo, ajde, odveš se, baci to tamo. Ajde, bre, šta si, ti si moj prijatelj, me tamo posla. Skini, baci to dobro. Pazi, to je sad jedan specijalni tretman. Dobre. Dobro, dobar si da se vežeš, gledaj ga. Eto, si sad slobodan. Jes. Sad čučni. Čučni dole. Čučni. Polako čučni. Sad, ipak bolje sedni. Sedne. Bolje sedni. E tako.
jesi seo? E, pa sad. Daj tu ruku ovako, oslobodi, oslobodi. E, tako, slobodna ruka. Slobodna, slobodna. Če, ja? Ček, dobro, da vidimo koliko je slobodna. Ne, ne, polako. E, sad staviš tu ruku tu. Ček, ovako ovde, a? Tako, tu držiš se za uvo. Onda stavi ovu ruku ispod noge, ovu nogu daj ovako. E, sad ovu baci. E, tako, ništa, e. To otprilike to. To, to. Odlično. E, tako sad treba da jedno sat vremena da stojiš. I onda počinje krv da cirkuliše. Kompletno i onda krene da ti izilazi mladost na glavu, razumiješ? Ima da izgledaš mlađe, lepše se, samo da izgledaš od sat vremena. To ti je specijalni ekspres tretman zvani Mačak Yoga Today. Izdržiš do sat vremena i bit ćeš ko nov. Jel može? A malo se trudi, malo vuči oko ruku. Malo, a u, i nogu. Jel može? Eta. Sad si super. Ne, bre, sad! A šta vam, pa volim te kod Bogdanke, Petra, ako možeš, ajde ti sam. E, bre, što ti se neki vic, Mačak, ali da ne mogu, bre. Pa čuti, brate, onda i te užive dok se vozi. Jao, bože, šta me sad, ja ne mogu da se prekrsti u okne. Ovo, šta mi radi. Kolica amortizovana. O, pa, bre, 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 pa. Šta je, pa nije, pa do, malo mora. Mačak, Mačak. Stavi, jel to vodiš, dobro je da ga baciš na džubre, a? Nemo da se ti zajebavaš, da ga bacim na džubre, idem da mu pomognem nešto kod Bogdanke. A šta mu to pomažeš? E, a što se on tako isprepleto pa... Zato što on trenira jogu. A? Razumeš? I to su specijalne vežbe koje on trenutno radi. Radi jogu, a zašto radi jogu? A ti kao znaš šta je joga? A znam ja šta je joga, nego... Šta je joga? Zašto on radi? To je specijalna joga s kojom se čovjek podmlađuje 10 godina je mlađe. Što više se upetljaš, više si mlađe, razumiješ? E, stvarno, hoćeš i meni da pokažeš kako to da radi? Aj, pokaži mi. Ovo si dosta. Pokaži mi, volim. Te nima da kažem, ja tako ti ga imaš papir, olov koji ću ti dam. Imam, imam. E, dođi onda da zapišiš ovako. E, kaži. Recept. Ide ovako. Šta radi? Znači. Šta? Svoju levu ruku baciš iza glave, tako da možeš da dohvatiš... Levu, pišeš li? Levu, pišem, levu. Pišem, pišem, levu. Da dohvatiš desno uvo. Uvo. Da. Uvo. Desno uvo. Uvo. To sve radiš u čučićem stavu. Čučićem. Jel ti jasno? Čučićem stavu. Čučićem stavu. Onda desnu ruku naguraš ispod leve noge za potkolenicu, povučeš prema kolenu, tako da dođeš u nekom odre... Kao fakir da dođeš od onih rapi, da, eto. I kad staviš takvu situaciju, onda trpiš je do sat vremena i 10 godina ima da budeš plaćen. E, hvala ti puno, Mačak. Ovo ti nikad neću zaboraviti. I da znaš da nećeš. Neću, neću. Samo čitaj, pridržavaj se toga i desna iza leva. I desna iza leva, što više nogu ispod toga. Desna iza... Ajde, ne kukaj, što još malo, evo da dobog dana. Ulje komplikovano. E, dobro, udobno, udobno, da. Ništa ne brini, prijatelju moj. Sad će Bogdanka to da ti izleče, ništa, samo se ti držne, daj se. Polako, polako da. Bre, na nas dvojica, opet nešto mutiš. Ma šta mutimo, Bogdanka, daj pomaži ko dobri je da ga... Joj, dobri, jel treba da ga raspetljaš? Pa da ga raspetljaš, da pomoviš da se upetljao. Ajde, sad ćemo, pa to je lako, znaš, samo treba jako. Ne, šta je jako, ne? Ništa, ništa, dobri, ništa. E, ostavi ga lepo tu u kolicima, znaš, samo moraš pozadinu da mu okreneš napolje, znaš, i onda lepo da ga šutneš jako u tu pozadinu, znaš, slobodno. Ajde, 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 čekaj, pa. E, sad ko, vidiš, dobro. Čekaj, čekaj, pa. I koja mu je pozadina sad? Pa pozadina mora da je tu negde, ovo su mu, vidiš, leđa, a ovo, a, to. Ovo mora da je pozadina. Da ga šutne. Da ga šutne, udupe, lepo, jako, slobodno. Eto, vidiš, neće ništa da... Dobre, dobre! Jo! Ne, bro! Kaži! Joj, Bogdanka, pa hvala ti, ko Bogu! Eto, gotovo, vidiš! Koliko košta ovo, a? Šta košta džame za tebe, me dobro ima? Pa prosto mi bila čast i jedva sad čekam te šutnem u tu, ovaj, da te izlečim. Tebe, s ome ništa nisam pitao, ti Bogdanka, koliko košta ovo, kaži? Ma ništa, bre, ne treba, samo nek si ti nama živi zdrav. Ne, dobro, Bogdanka, idi sad ti svoj poslov, ja i dobro imam nešto da razgovaramo. Dobro, samo nemojte dug, znaš. Nećemo, ako nešto hitno ti me samo pozovi, ja dolazim. Ajmo dobro u kuću. Hoću, hoću. Da raspravim ovaj tvoj problem, majko, mora ga da ga rešimo u vezi ovo sve. Oko žena, što ti? Nije bre problem, žene nisu problem, to je bre vrlo jednostavno. Zbog toga da se ubiješ, što nisi oženjen, te najveće glupo. Ja bi se ubio što sam oženjen, ali nema veze. Znači, sluš, sad ćemo mi da porazgovaramo ti tamo.
Dobro, dobro. Da vidimo mi šta ćemo po pitanju žena. Aj, življe. Taj problem moramo nekako da rešimo. Šta ja da radim, li, kad sam ja glup za žene? Jesi, glupci. A glupca? Da, si glupci, tu se slažu s tobom. A vidiš, za žene je potrebna taktika, ali nisu sve iste. Ima žene koje vole snažne, jake muškarce, postoje ove žene koje vole kulturne, pametne muškarce, postoje ove koje vole drske i bezobrazne. Baš me zanima, koja ti se devojka iz našeg sela ovako sviđa? Jao, mačak, što se meni sviđa, Sandra, au. Sekretarica od Jeremije? O, majstre, pucaš odmah na visoko. Pošto mali bre, pa ja sam visok i širok. Jeste, da si visok i širok, jeste, to ti priznajem. Pa jesi nešto pokušao kod Sandre? Jesam. Uh-huh. I kakav ti je bio nastup? Znaš kako, ja sam prišao onako kulturu naš i rekao sam je ovako, mače, ajmo u šumu da se malo poigramo. I šta ona rekla? Pa od reči je samo rekla, ju! A ostalo i nisu baš bile reči. Onda je krenula da te šamara normalno. Jao, jeste bre, i dan danas ne znam zbog čega mi je lupila šamar. Pa dobro, dobri, jel ti svakoj ženi tako prilaziš? Pa da, šta fali? Pa ti nisi normalan čoveč. Pa se posle čudiš što te žene neće. Pa ne moš tako, s neba pa u rebra. Pa dobro, kako treba mačeć, aj reci ti meni kako. Ne može tako. Čoveku bre crkne obična mačka, pa ne moš tako da mu se kaže s neba pa u rebra. Pa dobro, kako treba da kažem, ajde. Pa on, na primjer, kao vaša mačka se popela na krovu, ona je šetala, bilo klizu, ona je kiša padala štali, onda se mačka okliznula i tras spala dole i tek na kraju mu kažeš kao, mačka je crkla. Da pripremi čoveka na to, razumiješ? Tako ti sa ženama, ne možeš ti odmah, s neba pa u rebra, nego priprema, idi mi, dođi mi, alo, kao romantika, i onda se tek to, misliš, to. A čekaj, znači, mačak, ja sam trebao Sandri da kažem da još u stvari mačka popela na krova, tako? Svaka ti čast, nemaš pojma, idiote jedan, šta da joj kažeš kad joj niko nije crko? Nego jednostavno mora da že polako pripremiš na te stvari, da na kraju kompletne priče, dođeš do rezultata, da dođeš do toga do čega ti je stalo kod nje. Jo, mačak, meni najviše stalo da ja nju lepo odvedem u šum. U šum? Da. Bože, bre. Ja sam mislio ti hoćeš da se ženiš, pa što toliko kukaš, brate? Pa čekaj, bre, mačak, bre, pa ja hoću da se ženim, znaš, ali mislio sam da ovo u šumi mi polako obavimo onako pripreme, znaš. Šta si zapeo šuma pa šuma? Priprema, dobri, zaobilazno. Prvo odneseš cveće. Odnesem cveće. Budeš kulturan. Budem kulturan. Ne psuješ? Ma neću da psujem. Odvedeš je u pozorište, odvedeš je na neku romantičnu večeru. Dobro bre, večera može i to, mačak. A bome, da se malo bolje upoznate. Da vidi da nema posao sa sirovinom, nego sa nežnom i osjećajnom dušom. Mačak, a da je pomenje mačku da je ne pomenje mačku? Ma jebala te mačka, šta se uhvatio za tu mačku? Dobro, šta vičeš ovaj? Pa kod Sande ti treba bar nekoliko dana, a možda i više, da te ona prihvati tako sa cvećem, sa tvojim kulturnim ponašanjem, da te prihvati kako si fini, da te krenete da se zabavljate, da ona vidi da ti imaš ozbiljne namere. E, tek onda je Sandra pala na rudu. Pa to je bre mnogo dugačak proces za mene. Pa dugačak proces, dobro, Sandra ti nije obična seljanka, pa da je odmah salićeš, ajmo šum. Dobro, ja ću od sutra, evo, samo idem postepeno, evo, polako. Samo postepeno i nemoj, molim te da joj spominje šum. Ma dobro, ma kakva šuma, ide samo postepeno, prvo ću ono kažem, mačka ti se popela na... Prvo ću da joj dam cveće, pa onda ide večera i ono, sve po redu, sve kako si mučio. Da, tako je, živi. Ajde, živi. Cveće si ponao, to je dobro. Pa naravno bre da sam ponao, mačeći, ja sam rešio sa tebe da poslušam. Idem ja sad zaobilazno, znaš? Slušaj, ako pomeneš mačku, ja ću da ti presudim, samo da znaš. Kva crna mačka jebala te bre, mačka bre. To dolazi na kraju, tek kad Sandri neko crkne mačka. Tako je bre. Dobro, ja te čekam ispred vrata, ajde sad. Ajde, okej. Okay. Ideš zaobilazno, visoko. Zaobilazno. Visoko. Ajde, okej, sad to. Ček, samo se prekrsti, ne? Šta je to? Šta ćeš ti ovdje? Jesmo mi nešto raspravili? Pa jesu bre, nego čekaj bre, Sandar bre, polako bre, pa ja danas dok sam šetao šumom,
Ja vidim ovo divno cveće i kažem ovako, taj da uberem ovo cveće da ponesem cveću. I kad sam prolazio tu pored mesne zajednice, ja gledam da si ti u kancelariji, popnem se gore i evo ja sad sam došao i vidim tu si. I reče, daj da ovo cveće dam Sandri. Tačno bre, otkud znaš? Na slučajno. Pa, je, Sandro, može ovo cveće onako umjesto izvini, a? A jeli? Da. Pa i treba da se izviniš. Znaš što ja tebi ličim bre? Ni pet, ni šest, nego ajmo u šumu. Pa dobro bre, pa izvinio sam se, pa znam. Evo, pazi, ako se ti slažeš, evo, ja sam sad rešio da mi sve to napravimo onako postepeno. A kako to misliš? Pa planirao sam ako to može da bude onako u tri tačke. Pa dobro, a... Mogu sedem ja. Koja je prva tačka u tom tvom planu? Prva tačka? Prva. Pa prva tačka cveće cveću, evo. A da, jao, kako sam glupa, kako se toga ranije nisam setila, jao? I šta si planirao dalje? Koja je druga tačka? Druga tačka je da te pozovem jednu večeru ako hoćeš. A, to? Da. Pa znaš što sam mislio? Da se malo bolje upoznamo ti ja. Ti ćeš, bre, ovako pomisliš sam ja neka sirovina, bre. Nisam sirovina, ja sam, bre, jedan nežan i osjećajan čovjek. Da, da, da. Jeste. Pa, i šta dalje? Koja je treća tačka u tom planu? Treća tačka? Treća. E, pa onda idem u šumu. Molim? Marš napolje. Marš napolje! Čekaj bre, šta je sad? Jesam krenuo postepeno, stani. Ma kažem lepo, marš napolje! Čekaj, jer to znači ne? Ne! Marš napolje! Ma dobro, ma da ga... Marš napolje! Sirovina, nije on sirovina. Dala jedna. Pa nema i bre, rekla mi je... Ne. Pa to je dobro. Kako bre, dobro mačeću, nemoj da me zemljavaš. Ajde, dobro, ne poznaje žene. Kad kažu ne, obično misle da. Kako bre, ne možda bude da, majke ti? Pa uvek je u početku ne. Čekaj do dva, tri kruga da prođeš tvrdi pazar. Pa meni je Bogdanka na venčanju rekla ne. Pa se udala za mene. Ne bre, to je tako znači? Tako. Pa čekaj, pa nisam ja to znao, bre. Pa što ne pitaš? Sad ćemo. E, bre, Sandra! Sad kad si pristala na moj plan u tri tačke, jel možeš ti malo da razmisliš o jednoj veripi? A ko je bre pristao? Jesam ti lepo rekla ne? Pa znam ja za jadac bre, ti si tela ono još jedan krug, jel tako? A? Kakav krug? Pa, evo nemoj tako Sandra, pa ja znam kad žena kaže ne, ja znam da je to da, pa nisam ja kuću od juče, tako. Ma George, ti slušaš šta ti govori? Slušaj! A na kom jeziku hoćeš da ti kažem? Kako ne znači da? Kod mene ne znači ne, ne i ne! Izazina! Čekaj me sad, nebre, što si ti neki izdora, pa ne mogu da verujem. Ću da izađem, dobro. Odmah izdolazi, sad ovo da mi ne gleda više. E, bre, mačak, ova Sandra, bre, to je izrod. Kako izrod? Lepo, bre, izrod, izuzetak, bre. Pazi, kod nje ne znači ne. Ne znači ne. Da. Da. To sad novo komplikuje stvar. To je sad situacija sasvim drugačija. Ne ako znači ne, onda Sandra vidiš nije kao ostale žene. A ja tu ne znam kako da te savjetujem. Verujem da sam se duboko razočarao. Ma ja sam se bre razočarao. Kakve su to žene koje drže do reći? Ajde, reci ti meni. Ne mogu da budem pametan. Ajde, dobro.